na flaše i na kurbe. Da se pare baci kad u klubu samo moju pesmu čujem. Studio Brate, BMW automatik, stani. Ova melodija, lahko. Daj mi, to, stoju mi, premotaj mi malo na stoju. Daj mi gore, premotaj mi do stoje, tu negdje. Ono, a ti sada ja! Daj da je ubijem, daj da je ubijem. Malo nazad još. Dana, žene piće klub kapana, glade će ti doći, to što radiš svake noći. Nibužni sa lanca, samo nju zlatni lance, ne pitaj je zašto ona voli kriminalce. Zlatne zem, zlatne kajle, bele najke, najjače su majke što rađaju Balkance. Daj da se pije, samo daj da se pije, da smo živi zdravi, da smo živi zdravi, da živimo. Daj da se troše, samo pare se troše, nama je dobro i svima je loše. Vjeruj da si mu jebao majku. Druže, nahajpo sam se. Original sam otpao, realno, stoju sam, ubio. Studio Gambori.